selber geschummert. Nisam dobio. Čovjek je rekao. Hvala lijepo, gospodine. Ja ti nisam. Hvala lijepo. E, da li bi rekao da sam ja čovjek koji kaže? Pedaru ja. Hvala. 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 Laku noć. Mala. Ja to nisam. Laku noć. Metak i žilet. Laku noć. Halo, kolege, sam ti ja to rekao da mu kažeš, nisam. Ne. Eto. Pa dobio, kaj sam. Čovjek je sam rekao. Majmuna, ja. Šta ću ti pecnjaš? Bolesni. Nemo misle se ja kao i kurega. Pogledi bratu i Cezara. Ja nisam rekao, pa Cezara i Vregeta. To su legete. Bratu i Cezara su pravi legete. Hvala Bogu, neka su. To su pravi ljudi. Jesu. Mi ćemo ovaj biti prijatelji. To su ljudi od krvi i mesa. Tako je, bravo. A ne ovo od svinjskih govana. Jesam ja to rekao? Majmuna, ja glupi. Da jebo te suče, pa šta dobio, nisi. Nemoj ponavljati. Nemoj misli da sam ja, ja ovaj krok da tebi kažem. Pa nemoj ponavljati. Takav ti, uvijek meni kaži, to sam mu ti rekao, nisam ja rekao ništa. Ne budale. Uš. Pa čujem ja sad. To ti čovjek rekao. Žoher ja. Hvala. Uš, ona... Čekaj kolega, oprosti sam malo. A? Da li sam ti ja rekao da to ti kažeš njemu, molim te, reći mu. Ne. Jesi mi znamo? A? Jesi ja ti znamo? Ne. Evo, to što si mu rekao, on misli da sam ja tebi rekao da ti kažeš njemu. On je bolestan, pusti ga, ajde. Gledatelj je rekao, aj, Isus. Narod ima pravo, to je narodno mišljenje od pravda. Tako, ne, tako, ja nisam to rekao. Svako ima svoje mišljenje. Tako, i svaka ti čast, sve što si rekao, pravo si. Evo. Znate kaj, daj mi pištolj da se ubi. Drugoga problema nema. Ili ja nekoga, ili on mene, kaže, tako je, došlo je tako vreme, da se bomo sada ubijali. Kakulaka, kanica je, majče. Dobro sve. Ajde što? Na čemu su došla sveta tri kljaja? Na devama? Na sankama, na skijama, na krilima. Skijama. Te kralja, jel da? Da. Obliži mi jaja, a dosta su na devama. Sekačina jedna. Dobro večer. Dobro večer. Ja bi trebao ševu. Ševa, šta kažeš? Na ove malo glupane što zovu ovako vrijeđaju. To nisu Hrvati, to su jedni govnari. Jer ipak ova emisija divna i Molnar vodi stvarno iskreno konkurenciju da je da vidi svijet što doživljaju sirotinja i ostalo družina naroda. Pravi Hrvati ne bi željeli i trebali vrijeđati. U tu revoluciju što oni dijelu i takvu nacionalnost, to je sramota. Daj mi reci Ševa, šta ti kažeš novim izborima? Ja sam tebi rekao. Ti si za voće mame u piću. Lezi ili pobedi? Tako je. Pa kaj... Odkuće ti? Ja te mogu naći? Nemojte to praviti. Nemojte se ljudi praviti, ludi si i bedasi nego ja. Tako je, tako što. Pa bička ti materna, pa ti mene kontroliraš. Pozdravljam se. Pa šta je? Jer ja od tebe živim i od koga ja živim? Pa jebem ti materu pičku. Tako je. Jer me dijete napravili, jer sam ja tebe napravil, kvrgo jebem ti materu. Bukvar! Šta se pederišiš je veći majka? Dakle, da, dobro kažem. Ne sramotaj. Pa šta? Pa nisi mi počeo premotavati. Ma nabijem se na kurac. Imaš pičku ko... Kako lišno? I neću. Šta je? Šta je?
Daj odgovori što te ja pitam. Da, reci. Kad ćeš mi vratiti ono sve? Ko je ono sam cigaro? A? Sam cigaro. Cigaro? Ma, jesam i tebe bi rađene čitav u tvoju familiju. Halo? Pozdravljam. Otkirem ti ta uha kad majmure glupi. Jebem tebi majku i mamu. Jebam ti konj mater u stranu, govno u stranu. Majmune u strani. Jebam ti mater u šlupak. Operi se jedna što sličiš majmune, pleta i burgerski. Ogazi se cijeli Zagreb, jebam vam mater u šlupak, pletavu. Majmune, jebi svoju mater, a ne moju i našu. Tako ja. Laku noć. Šta su oni kao što imaju bijele mantile? Ne. Kao doktori, recimo. Ne, a šta to oni su? Pa recimo da si možda potpisao neki ugovor, pa da oni nisu radili kakav eksperiment za to. Ma sa tvojom materom su radili eksperiment, dok je... Ma ne, gledaj, jer si gledao film Philadelphia eksperiment. Ma nemoj ti jebati, no, daj ti... Kao iz drugog nastavka, recimo, ali propalog filma. Ti ma... nisi uče loša, razumiješ? Ti su biti očajan. Da, i šta onda hoćeš sa mnom? Šta hoćeš? Ja te samo želim pitati da li si ti pristao na ikakav eksperiment. Ako nisi... Ma jebem ti mater, lopovsko, te ti jebem ustašku. Ti si ustaša, pička ti mater. Ma nema problema što se toga tiče. Ja bih mogu tomu napraviti jedan eksperiment. Šta se jebeš? Šta kuri kurac ti mene imaš? Ja sam lijep i gotovo, ne osjećam se gadan. To mnogi kao. Znaš što bi trebalo? Tebi bi trebalo biti jebati da se razmnožavaš. Čuješ, jebat će se tvoja mater i tvoja žena ako ima ženu. Evo nek ti strankec ti bude jebo ženu za to. Ma slušaj ovako. Ajde, daj, bijaš jebio si mater, neću te slušati. Tri perike. Ma šta tebe briga za moj perik, ali drugi ne nose periku. Ma ne, ne slušaš, dobit ćeš tri nove perike. Od koga? Samo ćeš ući u eksperiment. Ma ajde, idi jebo si majku, pizdu, šut. Viću. Ko te jebe mater? Darkić, pa ne možeš tako može. Čovjeku majku. Može. Samo kak, ne možeš, šta me jebe? Ne bi se ja tu, nisam se ja došao tu zajebavati. Ne, on te samo pita. Pa šta on ima pita, nek si jebe mater svoj. Ne, on te pita, možda si stvarno eksperiment. Ma, kurac i ti jebeš ga, sam ga jeb. Meni sve već dosta toga. Ma ja. Ne, ali stanke, Darkić razmisli, da li stvarno ili si ikad sanjaš možda doktore u bijelim kaputima? Jer možda si stvarno eksperiment. A šta to sad znači? A možda I ti, si... I ti me jebeš, jel tako? Ne, ali prihvati mogućnost. Možda a šta ti... to znači? Iz laboratorija, izašu. Ma to tu je igra. Da, da, dobro. Ma nije igra. Darkić, ali nemoj takvu majku spominjati ljudima. Ne, smijem, šta, kako on mene smije jebati, smijem ja njega. A znam, ali on tebi mamicu ne spominje. Ma neki. Ali je jako da. Teško, znaš kad je umijaš. Šta, koji kurat, neće ja to slušati takve bedake više, ne, i uopće da. Posla. Ali jako teško, veliš ustaša, ja sam ustaša. To je neki... Ja sam lopo. Ustaša bio i ostaću. Da. Oni sam imaju u toj državi prava, drugi nemaju, samo ustaše. Ja znam, imam i preko puta. Sva prava imaju po 5.000 kuna, a mi drugi nemamo. Evo ti ustaša je pokret tebe, stak. Ne, ovo, to je bogac ustaša. Da. Nek preko puta mene, moje kuće, ja znam koliko imaju. Dobivaju 5.000 kuna, niko ništa ne radi. Svi od tog žive. Zato što su bili osefale, što mu otac bio koljač. A ja nemam ništa, niti dinara. Onda ja takve voljet. Pa to je sramota, osefali s time. I samo ustaše imaju u ovoj državi povlastice. Ja to smatram. Jebi ga. Da ne je bilo ustaša. Ševa? Slušam. Pa daj mi, ja sam bio, a ti? Pa nemoj od sebe budalu radit. Nemam odgovora na to pitanje i goni se u piću. Ševa! Nema me doma majku, a mi. Pobjegu.